U posljednjem kolu Srpske ligi Istok u meču bez rezultatskog značaja Radnički u nedelju dočekuje ekipu Timočanina iz Knjaževca. Beli najavljuju novu pobedu. Idemo na nova tri boda, hoćemo da završimo prvenstvo na najbolji mogući način pred našom publikom. Napravili smo odličnu uvertiru pobedom u Prokuplju. Imamo malih problema sa igračkim kadrom, imamo neke povrede, imamo kartone, međutim 11 najspremnijih igrača će izaći u nedelju na utakmicu i opet kažem, hoćemo pobedom da se oprostimo od pirotske publike. Meč protiv Timočanina sigurno će propustiti Vojinović, Colić, Nikolić, Petrov, Mančić, Kamenović i Petrović. Bez obzira na to, Aleksa Petrović i Aleksa Kostić-Milutinović najavljuju pobedu za oproštaj od navijača. Nismo tu gde smo zaslužili da budemo, ne svojom voljom, ali šta da se radi, idemo dalje. Bila je jedna odlična sezona za sve nas, kako pojedinačno, tako i timski. I idemo da tako i u nedelju zatvorimo pred svojom publikom sa tri boda i da tako odemo i na odmor. Igramo odlično ove polusezone, završili smo tu gde smo završili, nećemo sada da se vraćamo na te stvari, ostala nam još ta jedna utakmica sa Timočaninom, koja je odlična ekipa, mislim da u drugom delu sezone imaju samo jedan poraz, izuzetno su mlada ekipa, predvođeni nekim iskusnim igračima, ali imamo taj problem da smo desetkovani sa povređenim igračima i sa kartonima, međutim, kao što su Mare i Kole rekli, kogod bude izašao na teren, daće svoj maksimum da se pobedom, nadamo se, oprostimo od pirotske publike u ovom delu sezone. Utakmica Radnički Timočanin igra se na gradskom stadionu u Pirotu u nedelju od 17:30. Umeđu vremenu je održana i Skupština futbolskog kluba Radnički. Između ostalog usvojeni su izveštaj o radu i finansijski izveštaj za proteklu sezonu. I ja moram da istaknem da je finansijski izveštaj usvojen jednoglasno, da sam imao stvarno to zadovoljstvo da posle dugi niz godina izađem pred Skupštinu i da kažem da je fudbalski klub Radnički kao pravno lice protekle godine poslovao pozitivno, opet naglašavam, posle dugog niza godina. Svi imamo percepciju za fudbalski klub Radnički da je u dugovima, da ne može da se oslobodi njih. Evo ja sa ponosom i sa zadovoljstvom mogu da kažem da fudbalski klub Radnički nije više u dugovima, postoje određena komercijalna dugovanja koje su tekuća i da će se to rešiti u narednih mesec dana, da imamo plan, da imamo sredstava, da nemamo dugovanja prema igračima, što je najbitnije za, da kažem, za ono što svi gledamo, to je fudbal, da su svi igrači ove sezone primali plate na vreme, da su njihove plate u skladu sa dogovorima koji su pravili sa upravom. Predsednik Bratislav Ćiriš ponudio ostavku koja nije usvojena. U redu je bila i ostavka mene kao predsednika, međutim, iz razloga što nismo na ovoj skupštini imali kandidata, moja ostavka je odbijena i do sledećeg razmatranja, kada će i uprava kluba i, da kažem, sve stručne službe, gde ćemo morati da izađemo sa kandidatom za novog predsednika, a do tada ja ću sa ponosom, koliko gotovo bude bilo teško, i dalje obavljati ovaj posao do izbora novog predsednika. Skupština kluba usvojila je ostavku Miloša Nikolića i umesto njega novi član upravnog odbora biće Ivan Đunić. Jedno od najznačajnijih odluka sa Skupštine fudbalskog kluba Radnički svakako je produžetak saradnje sa dosadašnjim trenerom Goranom Lazarevićem. Uprava je odmah počela i pregovore sa igračima kako bi ekipa iz ove sezone, koja će biti završena u nedelju, ostala na okupu.